Vidio sam da ima neka rimska slova, ovaj koje ja nisam ni tu bio da pročitam, ni ti ovaj. A šta se to u stvari naše, kad? Pa ima jedno 5-6 godina sigurno. I stajala je tu jedna kamen, ploča. I na toj ploči bila su neka slova. I međutim, neko je to uzeo i otero. To ni zna ko je, ni šta je. A sad metalno nema. Ima tu još... A gde ste našli tu ploču? Pa evo sad da vi objasnim. Odmah odavde kad idete, ima dve kuće. Jedna kuća s gornje strane, druga s dolje. Kako ste u stvari našli tu ploču? Orao sam s traktorom i počeo da buči i ovaj i zakačio plugovima i izvrljio. I stajala je tu, dugo je stajala, međutim neko je otero. Koliko je bila? Mala bre, metar i pol dužine sigurno i pola metara široka, ogromna ploča. Bila je nekako debela. Debela. Eto, kamen neki bio. Kamen ovaj, nešto ispisano na njega bilo. I tu će da rađete i sad ima kamenje da strači. Znači, maline su s desne strane puta, bandera je sleja. Ali možete li da pođete s nama? Pa ja sam to mali čuvam krave. Pa ja ću da vas vratim odmah, samo da nam pokažem. Pa ne, će mi se smije neko. A ne, ne su vam, ušte smije. Aba nema, tu će one sad da dođu od gornje iz reku. Aba bez mene ima da nađete, vrlo lako, ali nema problema. Znači da ostanem ja da čuvam krave? Jok, da čuvaš krave, sjeći ti u pola. Neće. Ne su mirne? Mirne krave, samo su ove kruške skranu, da ne po... Dobro. Ništa, onda da idemo, krave neće da pobegne. Ne, prikaj za krave. Aj, dobre. Ajmo. Znaš šta, čuvala sam ja krave kad sam bila mala, za mene kako to izgleda. Krtičnjaci su prosto sveža zemlja koja je izbačena iz unutrašnjosti. U toj zemlji ponekad može da se nađe koji komad keramike, ponekad se nekome posreće da nađe novčić ili tako. Svakako, krtice izbaci iz zemlje nešto od materijala i onda, evo, mislim da je ovo komad keramike. Dakle, na ovoj livadi bi svakako trebalo očekivati neki objekat i bilo bi vrlo zanimljivo proveriti, postoji tehnika koja može da pokaže, ravno je područje, može da se proveri georadarom i da se vidi šta tačno ima ispod zemlje. Zato što bi bilo neverovatno lepo imati ovde jednu finu rimsku građevinu. Moguće da je ovde po obodu neka rimska vila, neko mesto gde su boravili gosti i odakle se onako lepo išlo na nižu banju na kupanje. Evo, idemo tragom divljih kopača. Ostavili su jednu ogromnu gomilu kamena. Kamena koja je očigledno služila za zidanje. Ako ne izginemo, moći ćemo da proverimo šta se ovde dešavalo. I evo vidimo rupu sa jedne strane, rupu sa druge strane. Sačuvaj Bože šta su napravili, koliko su nam tek dokaza uništili. Evo ovde jedan veliki lepi zeleni kamen, evo. Jedna fina opeka, Gorica, evo opeke od 3,5 cm i evo ovo je jedna od karakterističnih rimskih opeka koja ima ovu žljebljenu liniju. Oznaka koja nešto znači svakako, znači ovo je jedna žljebljena linija, koso postavljena, ne znam da li je bilo sa ove druge strane, ne vidim baš najbolje, ali evo klasična rimska opeka i vidi se da ima ostataka maltera na njoj. Idemo dalje. Velika rupa, dosta komada opeke, evo ima ovde nekih većih komada. Evo sad ću ja da izvučem ovu jednu veliku, skoro je cela, ovo je veći format opeke. Izuzetno kvalitetno rađena opeka, verovatno se radi o nekom značajnom objektu. Thank you.
ovde. Vidi se iznad tog zida, znači tom sloju koji bi pripadao tom nekom ruševinskom šutu, da ovde imamo jedan komad krovne te rimske tegule, krovnog pokrivača. Ono što je ostalo od tih divljih iskopina, možemo da vidimo da se ovde radi o jednom zidu koji je građen uz upotrebu jakog maltera, krečnog, i koji je povezivao zapravo i ove ogromne komade kamena. Ovde zapravo i vidimo jedan pravilno zapravo lice zida koje može da se uoči sa ove strane. Reč je o impozantnim i ogromnim ostacima ovde već moguće jednog ogromnog objekta rimskog. To može i laik da vidi, ne mora da bude stručnjak da shvati da je ovo izuzetno arheološko nalazište. Znači, puno objekata, puno lokacija koje bi mogle da se istraže, ne samo da imaju značaj za arheološku nauku, nego i za turizam, za prezentaciju jednog takvog mesta, koliko znam, rimske banje i naselja koja su formirana u same banje nikad nisu sistematski ni istražene. Mi bi praktično imali prvi put jednu takvu lokaciju arheološki istraženu. Divimo se rimskim ostacima, a istovremeno mi dođe najprostije rečeno da kukam naglas. Jer vidim dokle su sve stigli divlji kopači, šta su sve štete napravili i koliko su objekata uništili. Divlji kopači su posebna priča, evo vidimo na nekoliko mesta njihove aktivnosti. Bez obzira na angažovanje državnih organa, teško ih je pohvatati, jer oni su uvek nekako spremni da naprave sve ono što može da se napravi, ne bi li stekli nekakvu materijalnu korist.